Pozdrav moji dragi radnici svetlosti. Nadam se da ste svi super, da se osjećate radosno. Ja vam se opet javim u ovom izdanju šta da radim. Ja mislim da je ovo posljednji trzaj i da će mi uskoro proći. Htjela sam da popričam sa vama danas nešto jako interesantno. Otvorila sam temu na forumu. Stavit ću dole link ko želi može da provjeri znači, na našem forumu. Fantastična tema o tome kako je super podržati partnera. I neki od vas su se javili sa predivnim komentarima i jako sam sretna zbog toga što ovde sve više i više nekako prihvatamo taj odnos sa partnerom da bude onako kako mi ga krojimo i kako se nama sviđa, a ne kako je neki standard ili kako je sveopšte prihvaćeno i šta znam. Znači, sviđa mi se taj novi način kako ljudi razmišljaju, kako ove, jednostavno onako žive kako njima prija, grade taj svoj neki, tu svoju neku atmosferu, znači sa svojim partnerom, svoj dom, svoj život, tako kako njima prija. I to je jako pozitivno i apsolutno podržan taj način razmišljanja. I to mi se mnogo, mnogo sviđa jer i sama tako živim. Ali ono što sam htjela da popričam, znači sa vama koji možda eto, imate u životu tu neku nedoumicu ili imate neka pitanja u vezi toga ili ne znam, se nalazite u sve tako neke slične situacije. Znači, to je sad jedna tema ispod koje ima milion tema, ali dobro, evo, znači, krećemo od jedne stvari. A to je, zašto, znači, ovako, većina odnosa, znači, ne znam, ono tipa iz naše okoline, ne znam, mama, tata, sestra, tetka i šta znam, znači, ono što smo, većina stvari koje smo, većina odnosa koje smo u životu doživjeli i sa kojima smo se sreli, molim te, prestani. se zasniva na toj nekoj na tim nekim igrarijama laži ono kao ja šta sad on misli, a šta sad on misli a šta sad ja treba da uradim, a da li on očekuje od mene da ja ovo uradim, a da oda ono znači svega ima samo nekog iskrenog ravnopravnog razgovora, nema znači manipulacija, uglavnom se većina znači odnosa se zasniva na toj manipulaciji. E sad, Zašto mi biramo da manipulišemo? Zašto se to dešava? Zašto igramo te igre mačke i miša i ne znam, razmišljamo o onome šta neko misli, mislim da ga lepo pitam, znači da ono otvoreno razgovaramo. Zašto? Zato što mi smatramo, znači sve se zasniva na tom strahu, manipulacija je strah. Strahujemo da ćemo, ne znam, dobiti manje, a mogli bismo recimo više, strahujemo da, ne znam, će nas neko oštetiti, ostaviti, oteti nam nešto, znači neko će nas umanjiti na neki način, bit ćemo, patit ćemo, ostavit će nas neko da na cedilu, ne, znači sve bazira se na tom strahu, kao, ja, bolje da manipulišem, bit će tako bolje, imat ću veće koristi. A ne, nije to obavezno, zato što smo mi sad neki zli ljudi koji sad želimo tako da manipulišemo. Ne mislim u tom smislu, nego to je prosto neka naša prirodna reakcija, smo tako naučeni da prirodno naginjemo na tome da manipulišemo umjesto da idemo na te neke iskrenu neku varijantu. Razgovor, otvorenost, ravnopravnost i tako dalje i tako dalje. I onda se tu iz jedne laži, to jest iz jedne manipulacije prelazi u drugu, iz treće, bla bla bla, i onda se tu sve tako zakomplikuje i napravi se neko klupko, majko rođena. I na kraju šta se dešava? Opet ponovo završimo nesrećni i nezadovoljni, imamo osjećaj da nas je život prevario jer smo ono igrali po pravilima. Tako, znači manipulisali smo, prosto smo ono išli linijom manjeg otpora, išli smo ako kako je lakše, pažljivo smo pomerali pijune u vezi našoj da ne bi nas neko oštetio, znači bili smo pametni, ali šta, na kraju smo opet završili nesrećnim. I onda smo opet ljuti i opet, znači opet smo na nuli, ništa nismo radili. To ja, znači po mom mišljenju, mislim da je to potpuno pogrešan korak jer glupo je da živimo ovaj život po tom nekom, po metodi straha, znači ono kao radit ću neke stvari da ne budem povređena ili ne znam ovo, ne znam ono, neću pitati sebe šta ja zapravo osjećam i da li bi ja htjela da s nekim ono iskreno popričam i da li je to neki moj standard, a ne od moje tetke, jel? Dalje, htjela sam da kažem jednu stvar, a to je da koliko je bitno podržati partnera, znači tu sad morala sam ovo da kažem ovaj uvod zato što je bitno povezano sa tim. Mi obično partnera podržimo, recimo, onda kada
I mi sami podržavamo tu ideju koju, recimo, naš partner hoće da, nešto hoće da uradi i sad mi se slažemo sa tim i mi također mislimo da je to super i korisno i šta znam. Znači, onda ga podržim, obično je tako, jel? Ili, recimo, kada konkretno to što on radi ima konkretno neke veze sa našom koristi, znači sa našom nekom dobrobiti koju ćemo mi izvući iz toga i koju ćemo mi korist imati iz toga. Sad, to može biti, znači, najsitnija stvar, sad vi to sami primenite na svoj život. Recimo, partner nešto hoće da radi, sad vama je to glupo što on radi, ali znate da ako to radi, onda neće ići, nemam pojma, da igra fudbal i bit će više vremena sa vama, jer će recimo biti u kući ili što. Znači, tu su sad računice najstrašnije. Ovo je sad samo jedan glupa primjer, ali znači tu sad ima hiljadu nekih varijanti, jel? Znači, to onda vi kao proračunate u svojoj glavi, aha, ako to bude, onda će to, aha, onda to, aha, onda će ja, da, da, radi to, baš ti je to dobro. A recimo u sebe, ušte to ne mislite, jel? I onda tako, znači, u suštini većina slučaja, jel, znači, nismo svi takvi, naravno, ali to je neki taj, ono, ljudski, prirodni, nemam pojma, ono, koristoljubivi, ovaj, gen, ne znam kako da kažem. E sad, kada vi dođete, ovaj, do te tačke u svojoj vezi, kada možete stvarno da podržite svog partnera, čak i onda kada nemate od toga nikakvu korist, kada to direktno ne tangira vas ni na kakav način, i čak i onda kada mislite da to što on hoće ili što radi je sasvim glupo, da je to traćenje vremena, bla bla bla, e, vi ste onda faca. Znači, verujte mi, vi onda možete stvarno kažete za sebe da ste slobodni i da živite ovaj život radosno i da volite slobodno. Znači, sve one poezije, pesme o ljubavi, ljubav je sloboda, ne znam, bla bla bla, to sve, znači, ako vi možete svog partnera da podržite na taj način, verite mi, prešišali ste svaku tu poeziju koja je ikad napisana. Taj osjećaj ne može da se opiše, ne može da se objasni. Ja, znači, lično smatram da bi bilo super da stvarno, eto, izgradimo taj neki odnos sa našim partnerom koji je potpuno otvoren, ravnopravan i slobodan i da nekog možemo da volimo i prigrlimo i podržimo onda kada je to njemu potrebno. Jer verujte mi, znači, partner, recimo sad vaš partner hoće nešto da radi ili šta znam, možda on neće vama reći to ne zato što vi imate neki loš odnos ili šta znam, nego zato što to u njemu još nije jasno, on ima sobstvene strahove i komplekse. I onda onako to onako malo tek provjeri tu neku ideju, recimo kaže vam to u skafu, e jo, što bi ja volio ovo, možda bi ja mogao, aha, kao ono da ne znam, radim ovo i ono. Znači, onako prosto vam je to spomenuo da vidi šta ćete vi reći, znači nije vam konkretno rekao, ja, šta ti misliš, recimo. I onda vi u tom momentu ako reagujete, recimo, tipa, Kalev kad? Ha? Šta radite? Ko je to? Sad vi ako u tom momentu kažete, recimo, e, kao, ne znam, to ti ovo, to ti ono, nemoš ti to, nemao mi sad to para za to, nemoj to da radiš, to je glupo, ili ne znam, bla, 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 bla. Vi bukvalno, znači, urušite ga u momentu. A, recimo, vi od toga šta? Šta vi imate od toga? Šta? Znači, imate taj osjećaj da vi sad kontrolišete nešto i da vi ste kao, Bože moj, najpametniji, vi sad znate i vi ovo i vi ono. Iza svega toga se krije strah. Nemojte to da radite, znači nemojte. Podržite svog partnera, to gradi vaš odnos, verujte mi, to je jako bitno. Makar, ako mislite da je ta ideja koju on ima glupa, da je to, ne znam, ovako ili onako, podržite ga. Znači, ne kažem da treba podržite partnera, nemam pojma, ono, da se drogira. Ne pričam sada o krajnostima i glupostima, znači pričam o nekim normalnim stvarima, ali što neke naše ideje, neke naše kreativnosti, otko znam. Ove. Da, znači, takođe, kako može, recimo, da bude još ta podrška? Može da bude podrška, recimo, da podržite partnera, na primjer, u materijalnom smislu. E, recimo, imam jedan primjer za to. Pre ne znam koliko godina, otkad ga znam, znači ja sam tačno znala da je Ivan genij, da je pametan i uvijek sam verovala u njega. I znala sam da uvijek voli neke te matematičke stvari, da voli programiranje, da voli ovo, da voli ono i šta znam. I kada smo kretili da živimo zajedno, znači totalno smo imali ono kao, ne znam, nula sredstava i para i finansijski smo bili na nuli, što verujem da ono, većina mladih para u Srbiji prolazi kroz isto.
I tada u tom trenutku bilo je sulu dodavati, ne znam, 400 evra na ove neke testove i ove izjave iz programiranja i šta ja znam, da bi on sad dobio tu neku, ne znam, diplomu i šta, či 400 evra, to je bilo ono kao, koliko 400 evra. Ali tada u tom trenutku ja sam tačno osjećala, tačno sam znala da je to njemu potrebno i da je to ono prava stvar i da smo mi za te pare, ne znam, mogli otići, ne znam, na more ili smo mogli kupiti, otko znam, televizor ili šta ja znam, sad lupetam, bilo šta. Ali meni je to bilo bitno tada u tom trenutku da ove, zato što sam, jednostavno volite to biće koje je pored vas i znate da je to prava stvar za njega i prosto jednostavno ga i vi, znači vi ne treba samo da ga podržite, trebaš da ga motivišete, znači da uspe u tome. To je fantastična stvar, a ne da se onako zakopčate i da budete u strahu i da kažete, jo Bože, a šta, možda ćemo te pare bolje na ovo, a šta ako bude kriza, a šta ovo, a šta ovo, a šta ovo. Ne, samo se otvorite i prosto podržite partnera, verite. Iz tog događaja tada, pre 100.000 godina, jel, kad smo još počinjeli da živimo zajedno, proizvelo je to da je on sad ono super srećan, da radi posao koji voli, koji obožava, presrećan je, ono, razvio se u 1000 puta miliona većeg programira i ono, ima znanje, ne znam, koja enciklopedija, i sve je počelo tada. A da sam ja tad recimo reagovala, ne znam, negativno i da nisam bila ono puna podrške za njega, ko zna kako bi se ta priča završila, možda bi bilo opet super i šta ja znam, ali ne znaš, nikad ne znaš. I ove, jer to nije samo da ste, nije to bilo kao da sad ja sam neki sudija, sad ja kažem, da, možeš, da, ne možeš. Ne, znači, nije u tome fora, nego fora u tome da vi i njega motivišete. Znači, ne samo da podržite partnera, ono kao, da, slažem se s tobom. Ma ne, nego ono kažete bukvalno, ma da, slažem se, što nisi to već uradio? Ajde bre, odlazi, znači, hoću to već da si uradio. Znači, na taj način, bukvalno da ga gurate. Jer svi mi ljudi u sebi već imamo neke sami, znači neke komplekse i neka ono odlaganja i ne verujemo u sebe i lenji smo i bla bla bla, odugovlačimo, znači sve ono u paketu, jel? I onda kad povrh svega toga još imamo partnera koji nas ne podržava, koji ne govori ono kao, ej, ajde bre, što već to nisi uradio, znači super si, možeš ti to, hajde, izgurat ćemo nekako, ajde, da, super, je, odlično. Znači, ove, to je prava stvar po meni, znači to je moje mišljenje. Takođe ta podrška, znači naravno sad ja, taj primer, bilo je milion primera kada je on mene podržao, ja njega na bilo koji drugi način, to sam sad setila zato što je to bilo onako tada, u tom trenutku niko tako, većina ljudi ne bi tako postupila zato što su to tada bile ono kao pare, još smo bili ono totalno bez love i kao sad tu za neke diplome i za nešto što će možda biti tek u budućnosti, znači potpuno smo ulagali u to sve, znači zato sam taj primer sad rekla. Ali postoji hiljadu primjera, recimo, i kada nije to samo, ne znam, materijalno, šta ja znam, nego uopšte, ono, neki razgovor, ono, sa svojim partnerom, da ga podržite, da ga pogurate, da mu kažete da je on zaista sposoban za to da učini, da je on okej, da je on super, da je snažan, da bla, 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 znači, da ga zagrlite, da jednostavno, ili možda čak da ćutite, znači da ako već ne možete da ga podržite, da mu ni ne odmažete, znači da jednostavno začepite i da ne kukate i da ga ne gnjavite, nego da ga pustite, da on ide sam svojim putem i da osjeti to sve i šta znam. Takođe, baš sam u tom postu napisala na forumu da, ovaj, pošto je, u mom slučaju, znači, moj partner je programer, jel? I onda većinu slučajeva, ne znam, i ovej, ne znam, kada je radio i ovej, ranije, znači još na početku i šta znam, tu je bilo jako mnogo, mnogo posla i, mislim, mi smo i zajedno radili jedan period, ovaj, te web sajte, ja sam dizajnirala, on je to programirao i većinu vremena je bilo ono u fazonu, ne znam, on sedi kuca, ja tako bukvalno mu non stop gledam leđa, znači non stop, kad ga pogledam u svog partnera, ja mu vidim leđa, znači nismo zajedno, ne pričamo, toliko sati, otišao na to učenje, na to programiranje i na sve. Recimo, mogla sam tada kukam da kažem, ej, ono, ja ne mogu ako da živim, ja s tobom ne provodim dovoljno vremena, ja nemam pojma, ali totalno sam imala strpljenja za to, znači totalno sam ga razumela, videla sam da on to voli, podržala sam ga, znači dala sam svoj deo
nisam ono kukala i nisam ono kao ga ucenjivala i ne znam ništa, nego sam ga podržala. Rekla sam mu ok i u sebi, kako mi je bilo teško, možda sam sad danas nije da se šetam ili da radim ovo ili da radim ono, ali znala sam da je sad to vreme za to i da je to njegov posao, da on to sad mora da uradi da bi postigao to i to. I jednostavno bila sam puna podrške u tom trenutku. Tako da mislim da je to nešto što, znači postoje, ne znam da li ste me skontali, znači više stvari postoji tu. Znači postoji to da stvarno uvijek treba podržiti svog partnera, ali da ga podržite ne na taj način da ga podržate samo onome u čemu vi imate korist, nego da ga podržite i u nečemu što vas uopšte ne dotiče ni na koji način, nego jednostavno zato što je to dobro činiti za jednu vezu, zato što vas to jača i zato što postajete i vi sami slobodni i vi sami postajete nezavisniji i nemate neke ono kao vezanosti za partnera da ne možete, jer to jako brzo ide, vi bukvalno jedan dan se probudite i vi ne možete da dižete bez svog partnera u raznim stvarima. Ta vezanost je najveći otrov za jednu vezu. Znači, verite mi, ja to kažem iz svog iskustva. Znači, to je za mene bio proces, ja sam učila iz godine u godine, na različitim iskustvima. I to je jednostavno zaista najveći otrov za jednu vezu. A kada se toga oslobodite, kada ste slobodni, kada ste jednostavno radite ono što volite da radite i radite nešto zato što vam se to radi i kada se okrenete i pogledate na svog partnera, on isto tako radi. I to je fantastično, verite mi. I da onda ono vreme koje ste zajedno će biti zaista vreme gdje ćete biti posvećeni jedno drugome sa radošću, a ne vreme koje ćete provesti uz neko negodovanje, zameranje jedno drugome ili ne pojma, neka očekivanje, neke gluposti. Eto, to je to. Porazmislite o tome i zaista, ako postoji neka stvar gdje možete da podržite svog partnera, nešto što znate da taj vaš partner voli da radi, a ne radi u životu, podržite ga. Nemojte samo da čekate da on vas nešto pita, nego ako vi sami osjetite da on ne radi nešto što bi mogao da radi, a što znate da on voli, ne vi, nego on lično, motivišite ga na to, znači recite mu, pričajte sa njim, nemam pojma, znači bukvalno ga oterajte da to radi i pogurajte ga u tom nekom kreativnom smislu. Verite mi da će vam biti zahvalan i da će vas voljeti još bilion puta više. Puno vas pozdravljam i slobodno komentarišite, lajkujte video, dođite na forum da pogledate temu, dole ću staviti znači link dole u info bar za temu na forumu, tako da možete to proveriti. Pratite nas na Facebooku, na Twitteru, na Google+, gledajte moje videe i eto, ljubim vas puno, vidimo se. Ćao!